Ivan Kanački, poljoprivrednik iz Sakula, već 20 godina bavi se ratarstvom i malo po malo uvećavao je površine koje obrađuje. Počeo je sa 30 jutara, a danas ratari na gotovo 160. Mnogo više posla nego ranije, mnogo više uloženog truda i novca, a čini se da zarada ne prati taj rast površina. I u takvom raspoloženju je i gospodin Kanački ušao u novu sezonu, a proleće nije mnogo obećavalo. Proleće nije obećavalo nešto najbolje prinose, međutim kako je godina tekla dalje, moramo biti zadovoljni šta je sve i kako smo prošli s vremenskim prilikama. Pšenice tu i tamo, oko 3 tone po lancu je prosek, suncokreta će biti 2 tone prosek, kukuruza ćemo videti, još kukuruzi najbolje izgledaju. Kiše nisu odgovarale suncokretu da da neki ekstra prinos. Kiša je ostavila velike posljedice ove godine na suncokret. Kako smo čuli od ovog ratara, vlaga je doprinela razvoju bolesti. Moralo je mnogo truda i sredstava da se uloži da se sve to suzbije, ali nekadašnji prosječni prinosi suncokreta koji su se kretali oko 23 ili 24 metara po jutru, danas su teško dostižni. Jednostavno suncokret kišu ne voli. I to se odrazi odmah, ima više bolesti na suncokretu, nije nalio kako treba, dosta je praznih zrna, jednostavno nije godina za suncokret. Ne smemo da budemo nezadovoljni, ali jednostavno je tako. Pšenici je zakasnila kiša, suncokretu nije trebala kad je padala, a eto za kukuruz će biti dobra. Pa imali smo prose godinama, smo imali i 24, 25, 22 meteri po jutru. Zadnjih godina teško da prelazimo 2 tone, oko 2 tone. Znači 18, 19, 20, 21 ko ima već je rekorder, možemo reći. Suncokret je među ratarima uvek bio poznat kao kultura koja donosi najveći profit. Iz tog razloga su se u Južnom Banatu i povećavale površine pod ovom kulturom, međutim u posljednjih nekoliko godina, otkako cena ne opravdava uložena sredstva, proizvođači postepeno odustaju od suncokreta, naglašava naš sagovornik. Ne znamo cenu, ali vidjet ćemo do kraja, obećali su 35 dinara, da li će da ispoštovati, da li će biti više. Nadamo se da neće biti manje. Ne bi valjalo biti manje zbog samih proizvođača. Godinama, kada je bila cena 40 dinara i 38, proizvođači su bili zadovoljni. S obzirom da imamo velike inpute, da je zakup dosta skup, da je sami inputi, seme, herbicidi kojima se prska, gorivo kao stavka najveće je input. I onda kad to sve stavite na papir i matematika pokaže da suncokret i tako i nije već isplativ bez neke cene od 40 dinara, koja mislim da većina poljoprivrednika bi bila zadovoljna sa tom cenom, i onda bi možda se i više sejalo. Jer svake godine mislim da ja prvi smanjujem proizvodnju suncokreta, gledam da sejem samo što moram, u plodoredu da bude, ali samo što moram. A jednostavno tako se pokazalo da nije isplativo da se seje mnogo. Ne volimo da kiksiramo na zakupu, a ne volimo ni da, što kaže, budemo u minusu. Kiša nije odgovarala suncokretu, međutim kukuruzu je baš dobro došla. Padavine su došle u pravo vrijeme, sklopovi su odlični, naleta plamenca nije bilo, te se izgleda smeši jedna rekordna godina. Kukuruz će ove godine možda dati svoj maksimum. Vidjet ćemo kad uđemo s kombajnima unutra, u parcelama, za sad izgleda dobro, veoma dobro. On nije imao neki stresova, jedan potez u naše matere je pogodio grad, tu naravno će biti malo umanjen prinos, ali ostali deo atara izgleda dosta dobro. Dosta dobro. Mislimo da neće pre polovine septembra početi te prve rane hibride da se skidaju. I ja očekujem da će da bude najmanje 6 tona po jutru. Najmanje 6 tona. Opet nećemo rano da prognoziramo, ali sudeći kako sada stoji, dobar sklop,
dobri su, sad svi hibridi su uglavnom dobri. Svi su dobro podneli proleće, kiše su im odgovarale, došle su u dobar, u dobar moment. I što se tiče njih, očekujemo da će biti ova godina jedna od rekordnih godina. Za kraj smo upitali ovog ratara, gledajući godinama unazad, šta se to promenilo u ratarstvu, s obzirom na njegovo bogato iskustvo. Odgovor je više nego jasan. 20 godina skoro se bavim ja ratarstvu. Svaka godina je za sebe. Možda je bilo više zarade pre, malo se teže radilo. Sada se možda malo lakše radi, brže, ali je i mala zarada. Nekada smo radili možda 30-40 lanaca zemlje, sada ih radimo 100 i nešto. Boga mi, mislim da smo više zarađivali sa 30 i kusur nego sa sada 160-70 koliko obrađujemo već. I bavimo se i povrtarstvom i dosta nam povrtarstvo pomaže u neke propuste u ratarstvu, što mi kažemo zapuši rupe, ali samom ratarstvom može se baviti na površinama većim od 500 hektara. 500, 600, 1000 i tako dalje može da se bavi samo ratarstvom. Ispod toga mora da ima ili stočarstvo ili povrtarstvo uz ratarstvo. Porodica Kanački je iz tog razloga i krenula u proizvodnju belog luka uporedo sa ratarstvom i čini se da su našli svoju dobitnu kombinaciju. Beli luk svake godine solidno rodi. Ovi uzgajivači imaju 20-godišnje iskustvo i ogromno znanje, pa to i ne treba da čudi, te ova kultura gotovo uvek ispegla kikseve iz ratarske proizvodnje. Ipak nada se naš sagovornik da velikog kiksa u ratarskoj proizvodnji ove sezone neće biti i da će kukuruz na kraju sam da nadoknadi loši rod suncokreta, a beli luk da dobrano napuni kućni budžet ove porodice.